A mislim, gledaj, za 7K realno, bro. Radovane? Pa Debra! Naravno. Ja znate zašto ovaj kanal nije ugašen? Zašto? Pa jer sam povezao Lambo komp. Pa čekaj. Prošli kanali su bili na ovom starom kompu. A čekaj, a ona dva kanala? Na To jest- starom, to jest ti debil, jel ja pričam u prazno, Debra, pričam sam sa sobom, jel? Ja kažem, bili... Bože, ne mogu, iznervira me pečurka, ne može me niko iznervira kao pečurka. Brate, čovjek kao da Debra moraš da mu ponoviš 12 puta da bi te razumeo. A čekaj, pa dobro, to je lepa vest. A da, ali Debra opet se šedo bananom, tako da džabe što nije ugašan, brate. Ali čekaj neki realniji